Evo, dragi moji radici svetlosti, ovo je naša ekipa. Biblos. Znači, krećemo od reda. Biblos, Haksim, Medena i Kala. Greškom Ivan je kupio ovaj žužu sa sirom i sad sam mi to ispekla, pošto mi ne damo sir, ne damo mlečne proizvode. Sad im dajemo. Medena. I toliko su slatki. Kao. Bibi. Haksi, sedi. Sedi. Medena. Pa ostavi mi prste u rukama. Kao. Ali su se naguzili pomoći. Haksi. Ajuu. Sedi, Haksi, sedi. Medena se vidi. Pazi, ovo je prešto. Bibi. Kao. Ne mogu da kažem to ime, ali. Evo svaki put kao treba planinu da se popne. Da, siska. Zaskočiva. Medan. Kada sviraš neki instrument. Da.